bez cenzure. Poštovani gledaoci, srdačan pozdrav iz studija televizije KTV u Zrenjaninu. Pozdravljamo sve naše verne gledaoce. Pozdravljamo i one gledaoce koji posredstvom drugih televizija u reemitovanom programu prate našu emisiju, jednako kao i one stalne naše gledaoce koji posredstvom interneta su sa nama u vreme emitovanja ove emisije. Ovo je emisija bez cenzure i u njoj danas pokušavamo i nastojimo da govorimo o zaustavljanju odliva i čuvanju kapitala pameti. Prema nalazima Svetskog ekonomskog foruma na rang listi od 144 zemalja po intenzitetu takozvanog odliva mozgova od Srbije su u 2011. godini u goroj situaciji bile samo tri države. U 2012. od 148 zemalja, kada je reč o njihovoj atraktivnosti za mlade talente, samo je jedna bila u težoj situaciji, dok su dve bile iza nas u pogledu zadržavanja talenata, kaže se u nedavnom tekstu Mlađana Kovačevića, univerzitetskog profesora i nekadašnjeg šefa katedre za međunarodne ekonomske odnose na Ekonomskom fakultetu u Beogradu. Ovo je ilustracija stanja koje vlada na prostorima današnjeg regiona bivše Jugoslovenske federacije. Tako je, na primjer, u Bosni i Hercegovini jedno istraživanje Omladinske informativne agencije pokazalo rezultate koji su u toj državi kvalifikuju kao dramatični, jer čak 81% mladih želi zauvek napustiti Bosnu i Hercegovinu. Koji su to razlozi zbog kojih se Srbija, i ne samo ona, suočava sa problemom koji nazivamo odliv mozgova? Kako zaustaviti i sprečiti intelektualni egzodus najtalentovanijih i najboljih kadrova? O tome u ovom izdanju emisije Bez cenzure govore sa moje desne strane profesor doktor Goran Stojanović, zamjenik pokrajinskog sekretarijata za nauku i tehnološki razvoj. Dobroveče, dobrodošli. Profesor doktor Aleksandar Andrejević, rektor Univerziteta Edukons u Novom Sadu. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Sa moje leve strane je profesor doktor Pavle Sekeruš, prorektor za međunarodnu saradnju Univerziteta u Novom Sadu. Dobroveče i vama. Dobroveče. I doktor Nikola Milovančev, specijalista plastične, rekonstruktivne i estetske hirurgije. Dobroveče i vama, dobrodošli. Dobroveče, hvala na dakle, pozivu. Da napomenem samo, među onima koji nas gledaju u remitovanom programu je 45 televizija koje prate ovu emisiju na području Srbije i Bosne i Hercegovine. Gospodo, više od dve decenije veliki broj mladih, visoko obrazovanih, dakle, odlazi u inostranstvo. Operiše se podatkom da je više desetina hiljada takvih kadrova otišlo iz Srbije na zapad. Profesore Stojanoviću, da li društvo prepoznaje taj problem kao prioritetan ili ga možda marginalizuje plašeći se da saopšti pravu istinu i trendove? Kako se ovim društvenim problemom bavi, dakle, država, njene institucije? Kako vidite odnos političkih stranaka prema tome koje su subjekti koji kreiraju unutrašnji sistem jedne države? Mislim da su svakako svi u društvu svesni tog fenomena, odliva naših visoko obrazovanih, pre svega kadrova, u inostranstvo, i mislim da postoji čitav niz mera, što sistemskih u institucijama, a što pojedinačnih, da se taj fenomen smanji. I u poslednje vreme, pogotovo u Evropskoj uniji i našim projektima koji konkurišu na Evropskoj komisiji, je fenomen brain gain, a ne brain drain, a to znači da probamo da one istraživače koji su i visoko obrazovane kadrove koji su otišli, da probamo da ih vratimo ovde i da stvorimo uslove da mogu ovde da rade i da doprinose razvoju našeg daljeg društva. Iz ugla Pokrajinskog sekretarijata za nauku i tehnološki razvoj mi imamo čitav niz otvorenih konkursa, odnosno poziva javnih za poboljšanje stanja u ovom segmentu.
Pre svega imamo otvoren javni konkurs za istraživače povratnike, gde se finansira njihova plata za angažovanje na našim visokoškolskim ustanovama i u prethodnom periodu je tu mogućnost iskoristilo 5 istraživača iz inostranstva, gde smo sufinansirali njihove plate u iznosu negde oko 10 miliona dinara. Pored toga je važno da napomenem da zajedno sa fondacijom za obezbeđujemo bolje uslove za njihove stambene uslove i pored toga imamo otvorene pozive za sufinansiranje projekata međunarodne saradnje koji takođe mnogi od njih i imaju striktan uslov da traže da se na njima zaposle istraživači povratnici iz inostranstva. Tako da mogu da iznesem podatak da trenutno na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine imamo 191 međunarodni projekat na kojima je zaposleno oko 200 istraživača povratnika iz inostranstva, a sve ukupno negde preko 1000 istraživača. Profesore Sekeruš, vi ste prorektor Univerziteta u Novom Sadu, koji ima dugu tradiciju, i ja bih vas molio da na isto pitanje date odgovor, vaše viđenje tog problema, pre svega kada je reč o odnosu društva i države prema tome, u kojoj meri ga zapravo prepoznaje država i šta čini, beži li ona od tog problema? Kao što reče moj kolega Stojanović, problem je prepoznat. On nije od juče, on postoji već duže vreme. U pojedinim periodima on se intenzivira. Problem je što je on sada ponovo ulazi u fazu intenziviranja i što je strašno veliki broj ljudi koji se pokreće, koji želi da ode odavde, koji ovde ne prepoznaje perspektivu. To je najveći problem. Hvale su vredni pokušaj pokrajinskog sekretarijata i mnogi nam zavide. Ja sam pre neki dan bio na univerzitetu u Nišu i kada sam rekao na koji način pokrajina pomaže mladim istraživačima, oni su rekli, ah, da je nama pokrajina, ali to je druga priča. Uprkos tome, mi se svrstavamo u red zemalja koje imaju najporaznije rezultate. Ja sam malo pre spomenuo, to su Svaziland, Kirgistan i Bosna i Hercegovina. Mi smo u tom nivou po broju mladih obrazovanih ljudi koji odlaze iz zemlje. Vrlo malo je zapravo potrebno osjećaj perspektive, stabilnosti i sigurnosti da se ovde može napraviti karijera i voditi relativno solidan život. Nisu tu u pitanju plate od 5000 evra, nije tu u pitanju ni norveški, ni švajcarski standard, samo osjećaj stabilne perspektive. Toga još ovde nema. Naše političke partije, zahvaljujući i relativno niskom obrazovnom nivou naših birača, više deluju kao mađioničari, naše su predizborne kampanje, neverovatne ponude, gradovi pod vodom, nad vodom, desetine milijardi investicija, čuda neviđena, i naš, mada možda skeptični birač, ipak želi da veruje u to i glasa za mađioničarske trikove, umesto da jednostavno postavi pitanje gde je moja plata bila sa ovom partijom, gde će biti sa sledećom partijom, šta će se tu promeniti, kako se može odpromenio. Jedan sloj ljudi koji može najlakše, koji je najmobilniji, koji poseduje obrazovanje, takva obećanja ne shvata ozbiljno, nego glasa nogama, kako to kažu. Da, na to što je naša zbilja i nastanak problema o kome govorimo u večerašnjoj emisiji, svakako da su pre svega te objektivne okolnosti, politički ambijent, ekonomski položaj mladih, neke perspektive itd. koje se javljaju, ali tu je nesumnjivo i profesore Andrejeviću uticaj globalizacije. Po nekima je ona isključivi razlog odlivu mozgova iz Srbije. Možemo li takvu pojavu nazvati i je li na sceni intelektualni egzodus lovom na talente iz Srbije? U principu reč je o onom kapitalu pameti koji je visokostručan, dakle inženjeri, lekari, fizičari, naučnici, drugi talenti. Pa ne bih ja rekao da je globalizacija nešto što je presudno za odliv mladih ljudi
I ovde kad govorimo, mi sada neki način govorimo o super talentovanim mladim ljudima koji su možda pronašli svoju šansu i uspeli negde da odu, ali neko moje dugogodišnje iskustvo i kad sam bio u nekim poslovima koji nisu bili vezani samo za visoko obrazovanje, tom prilikom sam imao, što kaže, prilike da sretem mnoge mlade ljude, nekako svako voli ipak da se dokaže u svojoj zemlji. Nije globalizacija izazov u tom smislu sad da ode napolje pa da će zaraditi više sredstava, međutim napolje je sve naravno skuplje nego što je to ovde. Ako neko misli zaradi $5,000 jer je to mnogo više nego što može da zaradi ovde, on će potrošiti tamo $4,500. Tako da nisu, i ljudi postaju svesni tih uslova. Mislim da mi moramo apsolutno obratiti pažnju i na daleko veći procenat onih drugih studenta koji nisu možda vanserijske talente i koji ne mogu možda da nađu takvu šansu napolju u odnosu na ove koji odu. Znači, šta tu pre svega treba raditi? Mislim da su negde odgovore možda na dve strane. Jedna je strana sistemski, kako na strani poslodavaca, druga strana smo mi u principu univerziteta. Znači, kako bi se ja osvrnuo na tu stvar? Mislim da pre svega sistemska država mora da pre svega posticaje mladim ljudima kako mogu da uđu i da prepoznaju svoje šanse u smislu zaposlenja. Mladi ljudi, naravno, oni uče ne zato samo da bi naučili da proširi znanje, nego da bi sutra to znanje valorizovali u nekoj privredi. Naravno, tržište jeste džungla. Tu su isprepletene raznorazne mogućnosti. Oni moraju da prepoznaju šta su to mogućnosti. Sad kad pogledate poslodavac s jedne strane država, s druge strane su to privatne kompanije i tako dalje. Znači, privatne kompanije na neki način, mislim da se polako i gubi ona razlika između toga da li je neki kadar došao sa privatnog visokoškolske ustanove ili sa države. U kom smislu? Zato što privatni se prepoznaju na neki način šta je kvalitet i potpuno je nebitno. Oni ne traže izvor odakle je ko došao, nego koliko ko ima znanja i koliko ko ima kakve sposobnosti. Nažalost, država koja je možda sada, trenutno još uvijek veći poslodavac, nije izgradila sistem standarda i merira po kom neko treba da kaže da, ako ja ispunim ovo, zaposliću se. Mislim da tu je, na neki način su zamagljeni standardi merila i tu deca u stvari ne prepoznaju neku svoju sigurnost i perspektivu šta i kako. Sa druge strane, mi kao univerziteti, ja nekako prepoznajem u poslednjih 10 godina da postoji jedan trend. Naravno, nije to na svim univerzitetima isto, na svim fakultetima to nije isto, a negde je to bolje, negde je lošije, ali mislim da možemo da uočimo neki trend da jednostavno mi tim mladim ljudima koji naravno po snazi svoje mladosti i željama, mladost traži nešto novo, traži neke drugačije izazove, traži da neko brine o njima, da im daje nešto što će njih interesovati. Mislim da mi nekako do sada, pa ono što sam ja uočio, da postoji neki trend da ti dođeš, upišeš se, mi ti damo neku knjigu, ispričamo ti nešto i očekujemo tebe da dođeš na ispit i da sve to isto ponoviš. Mlad čovjek ne želi da bude reproduktivna celina koja će samo da puko reproduktuje. Mislim da mi moramo da učinimo mnogo više na tome da oni jednostavno prepoznaju da ih mi tretiramo i da oni treba da budu danas sutra kreativni ljudi. Ljudi koji će naučiti da razmišljaju, ljudi koji dolaze na ispit sa sasvim, kako da kažem, drugačijim očekivanjima od strane profesora. I na neki način mislim da se i današnje generacije školuju na način kako je to bilo pre 30-40 godina. I da mi, odnosno profesori, da danas očekuju od mladih ljudi da treba da uče kao ranije. Prema tome nekako smo ubili kod njih pre svega i u samom metodici sticanja znanja smo ubili na neki način volju i mogućnost kreativnosti. Kažem, nisu to svi, ali dobar deo jeste, mislim da je veći deo jeste, a s druge strane, kad to sve završi i kad mu daš neko znanje da ti očekuješ da on prepozna koje su to šanse na tržištu, on ili ih prepozna, ili ih ne prepozna, a sa druge strane i onaj koji bi trebao da mu pomogne da ih lakše prepozna kao poslodavac, ne postoji šansa. Tako da ja bi se složio tu na neki način, teško oni vide svoju perspektivu i to je pre svega, ne globalizacija, nego to je osnovni uslov zašto se oni opredeljuju da potraže, ne znajući kao mlade ljudi u stvari šta ih čeka napolje, da je to daleko od onoga što im neko negde priča i tako dalje. Ipak je stvarnost daleko surovija. Evo da čujemo doktora Milovančeva, on je jedan tipičan primer tog mladog sveta, talentovanih stručnjaka. Čuli ste ovo o čemu govore vaši prethodnici, naravno i posebno ovo sad je u ovom delu oko razloga zbog kojih se odlazi napolje, da li je globalizacija ili nije, o čemu je govorio profesor Andrejević. Pa imajući u vidu vaše iskustvo da ste proveli 3 godine u Brazilu na specijalizaciji na plastičnoj hirurgiji, skraćeno da kažem, želeo bih da čujemo s vaše strane koji su razlozi generacijski ovako gledano koji utiču
najčešće na odlazak iz Srbije, dakle tog mladog sveta, pametnog, talentovanog. Kako se može ublažiti taj problem i sprečiti moderna eksploatacija profesionalne inteligencije? Ja mislim da ankete, analize upravo potvrđuju sve ovo što ste vi rekli, što su svi ovde prisutni malo prepričali. Znači da ljudi idu bukvalno mladi trbuhom za kruhom, znači tražeći zemlje gde postoje veća mogućnost za zapošljavanje, za usavršavanje, za napredak, znači za ekonomsko blagostanje. I videli ste, svakodnevno se susrećemo sa člancima u dnevnim novinama koje govore o toj statistici poražavajućoj, kao što ste rekli u vašoj uvodnoj reči, gde imamo mnogo mladih, pogotovo iz moje branše, znači lekara, inženjera, koji su preko potrebni u stranim zemljama i koji nemaju sve potrebne uslove, znači esencijalne uslove za život kod nas. Ne govorimo samo o egzistencijalnom pitanju, znači i o zaradi, nego govorimo uopšte sve u ukupnom intelektualnom i ekonomskom blagostanju. Videli ste da su zemlje koje se najviše forsiraju za izlazak u poslednje vreme, znači zapadne zemlje, Nemačka, Švajcarska, Austrija, Norveška, Švedska i tako dalje. Iz prostog razloga što postoje, ja sam čuo kada sam se vratio, malo sam se raspitao, pošto sam duže bio, sam sve malo duže nego što ste rekli, nego gotovo 4 godine sam bio u Brazilu, raspitao sam malo kod kolega, kod profesora, kakva je situacija, šta se dešava, da li mogu da nađu posao, ne mogu. I dobio sam informaciju da postoje na desetine, pa čak i stotine i hiljade mladih stručnjaka koji odlaze za Nemačku, za te zapadne zemlje. Postoje čak i agencije koje ih tamo odvode na ugovorene poslove. Dovoljno se polože neki osnovni ispit i osnovno poznavanje tih stranih jezika da bi oni bili primljeni. I konkretno ja sam imao ponudu kad sam se vratio, jedan lekar opšte prakse u Nemačkoj, čovek je živi u selu i on je jedini lekar opšte prakse, znači u selu koji ima neki 60-70 hiljada stanovnika, ponudio je znači, da se dovede lekar iz Srbije koji je završio fakultet ovde kod nas i da njemu ostalo čovjeku nešto neke godine i po dana do penzije, znači da uvede mladog lekara u posao i da mu prepusti tu praksu. Ne bih da govorim o ciframa, ali su u pitanju bile cifre koje su nekih 10 do 15 puta veće nego što to kod nas može da se zaradi, znači sa prosječnom lekarskom platom, kako specijalizanta, tako i specijaliste. Meni to nije bilo interesantno iz prostog razloga, pošto se ja bavim drugom granom medicine, ali sam ubeđen da bi mnoge moje kolege poželjele da dobiju jednu takvu ponudu i da bi se vrlo rado tome odazvali. Što se tiče toga da li mi možemo da umanjimo, da, odnosno rekli ste da u potpunosti iskorenimo taj... Da zaustavimo, tako je, taj izvoz intelektualnog kapitala. Mislim da može da se ublaži, ali ne mislim da može da se u potpunosti prekine iz prostog razloga dogod postoji obostrana korist poslodavca i zaposlenog, mislim da će to postojati, tako da jako su male šanse zašto bi neko radio za 500-600 eura mesečno kad može da radi za 50-60 hiljada eura godišnje. Tako, hvala vam. Poštovani gledalci, imam potrebu da kažem, doktor Nikola Milovančev, jedan od tih tipičnih, kao što rekao, primera pametnog sveta, on je otišao u Brazil na specijalizaciju, zapravo otišao je da konkuriše na najbolju kliniku za plastičnu hirurgiju i našao se u konkurenciji oko 1000 kandidata koji su se pojavili na toj klinici gde se prima svega 12, dakle, kandidata po godini. Polagao je prijemni ispit ne znajući jezik, uprkos tome što govori 3-4 svetska jezika, on nije znao portugalski jezik koji je službeni jezik u Brazilu. I na temelju samo jednog malog imenika koji je dobio od komisije da može da neke pojmove prepozna, on se našao, dakle, u konkurenciji među 12 onih koji su prošli, koji su primljeni, a od tih 12, 6 je bilo obaveza iz brazilskog korpusa, tako da kažem, da se uzme. Eto, to su primjeri tih mladih ljudi, talenata. Nije samo ministar Krstić taj koji ima vrednosti i koji se vratio. Vratio se, recimo, na primjer, i Nikola Milovančeva. Kad govorimo o tome, profesore Sekeruš, o troškovima koji se tu javljaju, ne znam koliko su
relevantne informacije i podaci, ali potiču od autoriteta, dakle od profesora dr. Branka Kovačevića, koji je izneo podatak zvanično da je Srbija izgubila oko 12 milijardi evra uloženih u školovanje 100.000 mladih ljudi. Šta je okvirna cena jednog stručnjaka nakon završetka studija na državnom fakultetu? Je li, po Kovačeviću to je 300.000 dolara. Da li je to moguće? Šta kažu vaše informacije na univerzitetu? Bilo bi davnije kada bi nam profesor Kovačević ili oni koji iznose brojke dali metodologiju i rekli šta ubrajaju u troškove studenta. S jedne strane su troškovi države, znači troškovi nastave, zgrada, grejanje, struja, da bi sve to funkcionisalo. S druge strane imate troškove roditelja koji moraju da pošalju dete, da ga izdržavaju, on kupuje, jede i tako dalje. Sa treće strane može se govoriti o troškovima koji nastaju zbog toga što ti studenti nisu ostali i što ne rade ovde i što svojim radom ne stvaraju dobitak za ovu zemlju. Prema tome, te jako velike razlike, ne znam, 100.000 do diplome dolara, te 300.000 profesora Kovačevića, bivšeg beogradskog rektora, pa imate neke troškove koji su isto tako rečeno, ne znam, 15.000 i nešto do diplome na medicini, ali to je samo trećina od stvarnih troškova, pa opet dođemo negde oko 100.000. Recimo da je možda, verovatno, mi nemamo precizne podatke. Zavisi od toga šta sve uračunavamo u troškove. Da li postoji nešto paušalno, što je interno, recimo, rađeno na univerzitetu? Iz svih tih podataka, možda, jer 100.000 za te naučne discipline, inženjerske, tehnološke i slične, koje zahtevaju malo skuplju opremu, hemikalije i tako dalje, možda je tu ta cena približnija. Sigurno je za društvene nauke i humanioru da je ta cena niža. Ali trošak za zemlju je užasan, jer taj najproduktivniji sloj koji bi mogao da ovde donese prave promene i da zemlju zakači za svet koji se kreće, on odlazi i on pomaže negde drugde. On bogati Ameriku, Kanadu i Nemačku, a ovde ostanu oni koji su najmanje mobilni. A najmobilniji su upravo ti koji imaju najpropulzivnije struke, koje mogu najlakše da odu i koji će dobiti najveće plate. Hvala vam, profesore, upravo sa ovim što ste rekli. Sada došli smo do trenutka u emisiji koji podrazumeva da napravimo predah za emitovanje reklamnog bloka i to ćemo učiniti, a iza toga se vraćamo u studio i nastavljamo razgovor. Bez cenzure. Nastavljamo sa emisijom Bez cenzure i u njoj govorimo o tome kako zaustaviti odliv i sačuvati kapital pameti. Tema o kojoj se puno ne govori, ali koja poprima zaista ozbiljne društvene razmere, je večeras u studiju televizije KTV privukla ugledne goste profesora doktora Gorana Stojanovića, zamenika pokrajinskog sekretara za nauku i tehnološki razvoj, profesora doktora Aleksandra Andrejevića, rektora Univerziteta Edukons u Novom Sadu, profesora doktora Pavla Sekeruša, prorektora za međunarodnu saradnju Univerziteta u Novom Sadu i doktora Nikolu Milovančeva, specijalistu plastične, rekonstruktivne i estetske hirurgije. Dakle, nastavljamo, gospodo, i želim vas da pitam, profesore Stojanoviću, uzimajući u obzir ove podatke o kojima je govorio i profesor Sekeruš, imate li neke pokazatelje u pokrajinskom sekretarijatu o realnim troškovima koji se javljaju, recimo u produkciji jednog visoko obrazovnog stručnjaka, ili barem neke okvire, predstave da li postoje? I ujedno bi vas molio da kažete, kada država ulaže u obrazovanje, kako se koriste sredstva iz budžeta, šta se dobije ulaganjem u obrazovanje, koji i kakav rezultat? Evo, izvolite. Ja se slažem sa profesorom Sekirušom vezano za to da je važno znati metodologiju po kojoj računamo koliko državu košta jedan visoko obrazovani student, odnosno pojedinac. Tako da mi nemamo tačne proračune u vezi sa tim. Otprilike mislim da
sume koje je spomenuo profesor Kovačević su negde... Malo naduvane. Malo, da, ja mislim jedno desetak puta mislim da su troškovi manji. Ono što mogu da govorim je ovaj drugi segment vašeg pitanja koji se odnosi na to da budžetska sredstva u Sekretarijatu za nauku i tehnološki razvoj su plasirana da zapravo obezbede adekvatan ambijent i bolje uslove da mladi ljudi mogu da putuju na konferencijama, da ovde napravimo uslove da oni ostanu i da mogu da rade. Da bi javnost bila zapravo realno informisana o svim aktivnostima koje mi radimo, mi smo nedavno publikovali jedan flyer u kome su sadržani svi otvoreni konkursi našeg sekretarijata i od nekih važnih segmenata koji idu u prilog ovoj našoj temi današnje emisije je jedan otvoren poziv, takozvana prva šansa, gde smo mi pokrenuli inicijativu da na tržištu rada u autonomnoj pokrajini Vojvodini ne postoji nezaposlen doktor nauka. Tako da 2012. godine 26 nezaposlenih doktora nauka je bilo finansirano kroz projektne aktivnosti od strane Pokrajinskog sekretarijata za nauku i tehnološki razvoj, a u 2013. njih 9 je izrazilo interesovanje da nastavi svoj angažman, uključujući i ono što su fakulteti, odnosno naučno-nastavno veće fakulteta, rekla da treba da nastave angažman s njima. Pored toga, mislim da je važan segment da omogućimo našim visokoobrazovanim kadrovima i istraživačima i studentima da odu u inostranstvo, da se školuju, da tamo provedu neki semestar, a onda da se vrate ovde. U tom kontekstu Pokrajinski sekretarijat ima nekoliko otvorenih poziva. Jedan od njih je za sufinansiranje odlazaka na konferencije i to sa naučnim radom, gde je zapravo nekim mnogim naučnim istraživačima je to prvi put da tamo predstave svoje rezultate rada, odnosno projektnih aktivnosti ovde, i da imaju priliku da se susretnu sa drugim istraživačima iz celog sveta i da zapravo mogu i da tada porede uslove života i rada ovde i na nekom drugom mestu. Pored toga, u okviru projekta Kampus Evropa, u prethodnih 5 godina smo sufinansirali boravak 66 naših najboljih studenata koji su boravili do godinu dana na prestižnim institucijama unutar Evrope i Pokrajinski sekretarijat izdvojio 21 milion dinara za finansiranje boravaka i putnih troškova tih mladih studenata, kasnije istraživača, koji su se potom vratili ovde i iskustvo i znanje koje su stekli u Evropi preneli ovde. Pored tih uslova, važno je ono što sam malo pre napomenuo, da i stambene uslove smo obezbedili kroz izgradnju i sufinansiranje zgrade, kompleksa od 3 zgrade u Novom Sadu. I praktično ta naša fondacija za rešavanje stambenih pitanja naučnih istraživača je jedina koja funkcioniše na teritoriji praktično čitave Srbije. Trenutno je u planu izgradnje 4. zgrade. Na ovaj način smo 78 mladih naučnih radnika je rešilo svoje stambeno pitanje i na taj način smo ih zadržali ovde i obezbedili im uslove da mogu da rade i da napreduju. Profesore Andrejeviću, želeo bih da vi komentarišete prema vašem mišljenju, viđenju, položaj koji imaju u ukupnom obrazovnom sistemu visokoškolske ustanove, odnosno institucije, sa preovlađujućim privatnim, da kažem, privatnom svojinom, jel, dakle privatni, u odnosu na ono što je državni fakultet, odnosno univerzitet. Da li je dobro tumačenje da ste vi de facto već na tržištu u celini, za razliku od onoga što je državni? I kako se onda tržište ponaša? Da li su liberalni odnosi prema onima koji dolaze na vaš univerzitet u smislu valorizacije znanja koje se stiče u odnosu na ono što je na državnom univerzitetu?
Pa znaš šta, ja sa, mogu da na neki način sa žalošću konstatujem da onog momenta kada se otvorio prostor i mogućnost za pojavu privatnih visokoškolskih ustanova, u tom delu našeg visokog obrazovanja su se pojavilo, su se određene pojedinci, naravno i vlasnici u strukturi svojih ustanova i institucija, čiji je prevashodni motiv bio u stvari, oni su videli neku mogućnost brzog profita, pa su računali toliko studenta, pa toliko i tako dalje. Naravno, mi u toj situaciji kad smo se pojavili svi zajedno, imali smo težak, pre svega, ispit. Mi smo se suočili sa onim, znači, postoje jedan korpus državnih univerziteta i mi smo pre svega trebali da pokažemo koliko smo mi dobri. Međutim, kažem, i u našim redovima, odnosno na strani privatnog visokog školstva su bili neke pojedinci koji su derogirali i na neki način narušavali sve dobre pokušaje i primere privatnih univerziteta da pokažu gde im je mesto i da pokažu koliko na kvalitetan način mogu da školuju svoje studente. Naravno da ja mogu da govorim samo o privatnim visokoškolskim ustanovama. Ja mislim da vreme koje je pred nama, ne zbog toga što će se naravno raditi kontrola od strane inspekcija, ministarstava, pokrajinskog sekretarijata i tako dalje, pa će oni dolaziti do saznanja da li je neko dobar ili ne. Mislim da će jednostavno tržište i ono o čemu smo malo pre govorili, znači glad poslodavaca za dobrim kadrovima, na neki način definisati i opstanak takvih, odnosno dobrih ili loših univerziteta. Ja to govorim sa aspekta ulaganja. Pre svega mislim, znači, svi oni će na prirodan način nestati ti koji nisu kvalitetni u privatnom visokom obrazovanju, zato što jednostavno oni nisu spremni da ulažu. Oni misle, to je na neki način, to je kratkoročna ideologija i strategija. A sad tu mi postojimo, uzet ćemo jedan deo studenta sa tržišta i to je to. Međutim, tu se malo... To je po modelu privatizacije društvene svojine, kada je reč o proizvodnim kapacitetima. Recimo, eto, to je takva neka... Znači, tu ćemo mi na brzinu nešto da uradimo i tako dalje. Međutim, to je katastrofalno, to je pogubno. Na neki način, ja kako govorim ispred univerziteta Edukons, koji jeste se pojavio u vreme tih prednjih univerziteta, danas univerzitet Edukons je prepoznat u akademskoj zajednici na neki način kao univerzitet koji ima zaista dobru disperziju studijskih programa u više naučnih oblasti, znači i u prirodnim naukama, i u društvenim naukama, u tehničkim naukama, u akademiji umetnosti i tako dalje. Znači, mi smo na neki način dobro dispergovali programe koji korespondiraju sa zahtevima poslodavaca. Znači, svi naši programe na neki način su prepoznati kao nešto što ako danas završim, mogu da nađem posao. S druge strane, mi smo spremni na dalje ulaganja. Ako govorimo o studijskim programima, ako to je softver nekog visokog obrazovanja, znači, ja mogu da kažem da smo napravili izuzetno uspešno međunarodno saradnju. U Alijansi univerziteta Centra Istočne Evrope, gde imate 13 univerziteta, imamo obezbeđenu prohodnost i razmenu studenata. Zatim, ako je na strani hardvera, ja to tako kažem, ali pre svega to mislim na nešto što su neki novi kapaciteti. Mi se trenutno nalazimo u situaciji da mislim da ćemo za 2-3 meseca biti u situaciji da otpočnemo izgradnju novog studentskog doma. Znači, vi morate neki način da obezbedite, se pokažete koliko ste solidni u vašim nastojanjima. Znači, izgradite danas jedan studentski dom, a da niste državni univerzitet, znači koji na neki način ima pomoć od strane države, to je investicija koja svako zna ovde od nas koji smo prisutni, to je investicija koja, ja ne znam koliko je potrebno vremena da bi se ona isplatila, ali jednostavno mi smo svesni da moramo da uložimo pre svega i u standard te dece, jer mi naravno imamo dece koje nisu samo iz Novog Sada, koje nisu iz najbližeg okruženja, nego dece koje jednostavno u našoj programu prepoznaju nešto što žele da studiraju, pa da li su iz udaljenih krajeva i tako dalje, ali uglavnom oni žele da dođu. Mi moramo toj deci izađemo u susret, zbog toga smo se odlučili na takav jedan korak i mislim da ćemo na takav način sebe uspjeti da izgradimo i do nekog nivoa međunarodnog univerzitetskog kampusa. Dakle, sad ovo čemu ja pričam, to je potpuno jedna druga filozofija, potpuno drugačija strategija i odnosno na jednu ogoljenost koja je postala, nažalost. Međutim, mislim da će naravno taj dug društveni proces i mislim da će u narednih 3-4 godine doći do jasne segregacije i mislim da će se pre svega u tom nivou, u toj ravni privatnih visokoškolskih ustanova dogoditi, odnosno da će se prepoznati oni koji su dobri. I ja sa tog aspekta govorim pre svega o odgovornosti nas u smislu školovanja i pružanja uslova toj deci koji očekuju da dobiju neka nova znanja i naravno mimo svega ovoga, mi ulažemo pre svega i u nastavni kadar. Hvala vam, profesore Sekeruš. Utisak je da poslodavci, posebno uspešnih, velikih kompanija, preferiraju, recimo, u politici zapošljavanja one
koji su prošli državne fakultete, univerzitete. U čemu je odgovor? Zašto je to tako? Da li su privatni fakulteti, odnosno univerziteti, prolazeći kroz tu tranzicionu fazu i u vreme stasavanja, posrnuli na onome što je profesionalni moral i etika, pa olako delili diplome, stručna zvanja i tako dalje, i to bude onda razlog u takvom jednom selektivnom odnosu pojedinih kompanija, što nam je poznato da u javnosti postoji. Poslodavci koji traže i više vole da imaju radnike sa državnom diplomom su u pravu. Oni su u pravu zbog toga što su iskustveno shvatili da državni fakulteti danas još uvek su u stanju da isporuče bolji kadar nego privatni fakulteti. Zašto? Tradicija je tu jedan važan element. Imate tu otrcanu frazu, univerziteti su kao vino, što stariji to bolji, imate američku Bršljan ligu ili ti Ivy League, Yale, Harvard i ostale. Tradicija, kvalitet kadrova. Naši postoje čak i objektivna merila. Pogledajte vi rangiranja koje su pravile svetski univerziteti ili svetske ekspertske kuće. Svi naši državni univerziteti stanu negde do 3000. mesta, a prvi privatni dolazi na 5000. mesto. Trka nije bila ravnopravna. Mi smo krenuli mnogo ranije, privatni univerziteti su tek stvoreni. Neki od tih kreatora privatnih univerziteta su svoj posao shvatili vrlo neozbiljno. Imali smo sve to što ste nabrojali, olako deljenje diploma, prema tome oni su kompromitovali ideju privatnog univerziteta kod nas, mada se neki od privatnih univerziteta polako penju i dokazuju izuzetan kvalitet, ali to je još uvek daleko, govoreći uopšteno daleko od kvaliteta koji mogu da stvore državni univerziteti zbog niza razloga koje sam naveo. A kako bi ocenili, recimo, izdvajanja za obrazovanje i nauku kod nas u nizu ovih godina za nama, koje su prepoznatljive kao godine u kojima, godine koje su nam pojeli skakavci? To su godine koje su nam pojeli skakavci i problem je što još mi ne vidimo da se skakavci dižu sa polja koja su zaposeli. Naša najjednostavnije je od dovoljnosti investiranja u nauku je raditi preko poređenja sa zemljama koje to bolje rade od nas, sa zemljama u regionu ili sa zemljama u Evropskoj uniji. Mi tu kaskamo. Mi smo opet tu na nivou Albanija, Bosna, Kirgizistan, Svaziland. To je strašno. Mi, znači, još uvek pokušavamo da stignemo 0,5% od budžeta izdvajanja za nauku. Hrvatska i Slovenija su već prešle 1%. Prosek u Evropskoj uniji je oko 2%, u Japanu je 3%, u Sjedinjenim državama je vrlo visok. Prema tome vidite da najmoćnije ekonomske zemlje nauku jako ozbiljno shvataju, izdvajaju ogromna sredstva. Kad na to dodamo još apsolutne iznose koji su za naš relativno mali budžet, pa još mali procenat, to je sve jako strašno. Ja razumem da je situacija izuzetno teška, ali ne vidi se pogled u budućnost i značaj koji nauka, sve ono što nauka može da da, ne vidi se da političari shvataju da treba u to uložiti. Da, ako se izuzme ono što na političkoj sceni danas kažu da postoje neka opcija koja je u nadolaženju, a i zapravo koja je osvojila i koja ima viziju, ali potom verovatno u nekoj budućnosti da to se na okom, to su da. Sve ozbiljne da. I teške da, teme, da, rezultati da. Dugoročni, oni mnogo yes. više vole mađioničarske trikove nego ozbiljne razgovore i pokazatelje i poređenja da. Sa regionom i sa svetom. Doktore Milovančev, vi ste prošli sistem obrazovanja ovde i ne tako davno, znači
sveže vam je to, sve kroz šta ste prolazili. Kako bi ga vi kao mladi stručnjak, intelektualac, ocenili, šta ste vi u njemu dobili, što je dobro, i da pokušate samo malu neku komparaciju da napravite sa onim što je vaše iskustvo, četvorogodišnje iskustvo u Brazilu, na primjer. Pa možda ćete se iznenaditi sa mojim odgovorom, ali ja mislim da je naš sistem, opet kažem, ograničit ću se na medicinu, ali govorim sa mog aspekta, kroz ono što sam ja prošao, kao što ste sami rekli. Mislim da imamo dosta dobru školu, dosta jaku teoretsku školu. Znači, ti 6 godina studija koje sam ja prošao su mi dale jedno dobro, jako bazično znanje i veliko samopouzdanje. U principu, naš medicinski fakultet se bazira na nekim postulatima stare nemačko-ruske škole, koja je izuzetno pedantna i temeljna. I zahvaljujući svojim roditeljima, imao sam priliku da putujem još kao vrlo mlad. Obišao sam bukvalno ceo svijet, jedino što nisam bio u Australiji, i da uporedim svoje znanje, znači sa znanjem od kolega koje su studirali u zapadnim i istočnim zemljama, i mogu vam reći da smo vrlo, vrlo kompetentni i da vrlo, vrlo malo treba da se pročita, da bi mi bili up to date, da bi se, ajde da kažem, usaglasili sa onim što su oni učili, kako su oni učili. Smatram da nam je praksa slaba. Bukvalno kolege će se složiti, mlađe sa mnom koji su sada na fakultetu i oni koji su skoro završili fakultet, da mi bukvalno izađemo sa fakulteta, ne znamo, da damo injekciju, da izvadimo krv, a kamole su uradi neka manja hiruška intervencija. Tako da, ono što sam teo da kažem, ja sam igrom slučaja imao tu, ajde da kažem, čast i priliku da budem prvi master u Srbiji, znači koji je završio, znači svih univerziteta u cijeloj Srbiji, koji je završio odbranu diplomskog rada po Bolonjskoj deklaraciji. Kada sam se vratio iz Brazila, pitao sam profesore, pitao sam kolege, pitao sam ljude koji rade na fakultetu kako se pokazuju nove generacije, šta oni misle o tome, da li se ta Bolonja isplati, ne isplati, i rekli su mi da je sve ukupno znanje dosta slabije, iz prostog razloga zato što smo mi imali jako velike ispite, jako puno teorije, moralo da se zna odjedan put, i jednostavno, ajde da kažem, na medicini malo je taj sistem drugačiji nego drugim fakultetima. Mi smo bukvalno 90% ispita polagali tako što se prvo polaže test, pa praktični, pa usmeni deo, i morali smo da generišemo u jednom kratkom momentu jako puno toga, jako puno znanja. Međutim, njima je to sad malo isparcelisano, iscepkano, i lakše je da se sažvaće, da se reprodukuje. Što se tiče ovoga što ste me pitali, kako bi uporedio, ja sam krenuo specijalizaciju na grudnoj hirurgiji u Sremskoj Kamenici i došao sam do jednog momenta kada sam video da jednostavno, ukoliko budem nastavio tim putem, neću moći da iskažem svoj puni intelektualni potencijal i da se ostvarim u toj meri u kojoj sam ja to želeo. Mislio sam još davni dana za odlazak u inostranstvo, specijalizaciju u inostranstvu, i priča je bila ta da ukoliko budem napuštao svoju zemlju, ako budem napuštao svoju familiju, moje prijatelje, tamo da se osjećam ugodno i udobno, da ću otići na najbolje mesto na svetu, kad već rizikujem, kad idem, kad sam već, ajde da kažem, stisnuo petlju da odem iz zemlje i da se uputim na jedan takav dugačak put. Rekao sam, otići na najbolje mesto na svetu, i po mnogima klinika profesora, čuvenog profesora Ive Pitangija, je jedna od, ajde da kažem, najjačih u toj oblasti medicine na svetu, ali on čovek koji sad ima nekih 89 godina, a krenuo je početkom 50. godina. Ja sam bio 51. generacija. Posle toga su došle moje kolege koji su bili moji mlađi asistenti, oni su završili 52. i sad polako 53. ta škola se sad, da ne zalazim u detalje, polako gasi, ali sam imao tu priliku da sam, prvo, sistem specijalizacije drugačije. Tamo se specijalističke studije ne mogu odvojiti od akademskih studija. Znači, kada sam otišao tamo, prvo, imao sam tu, ajde da kažem, prepreku što nisam znao perfektno portugalski jezik, zapravo znao sam neke osnovne stvari. A govorite inače? Engleski, nemački, francuski, portugalski i pokušavam srpski, ali imam vremena, mlad sam. Tako da, prvo je to bio problem. Drugo, ja sam tamo morao
osim znači operacione sale i osim hirurgije je zanat u principu, tako. Znači možete da imate veliko teoretsko znanje, ukoliko ne operišete i ukoliko nemate taj zanat u rukama, znači ne možete biti kvalitetan hirurg. Osim znači hirurške sale, obaveza sa pacijentima, morao sam da polažem ispite i na tri univerziteta, odnosno instituta i fakulteta. Jedan je institut Ivo-Pitangi, kako ga oni zovu. Drugi je skraćenica CBS ili Collegio Brasileiro di Cirurgia, što znači kao brazilski kolež za hirurge. Tu smo imali vrlo interesantno integrisani kurs, nešto što kod nas nema, što bi možda bila dobra ideja da se razmotri, tako naši univerziteti i fakulteti da razmotre. Recimo, svi mladi hirurzi, specijalizanti plastične hirurgije iz oblasti Rio de Janeiro, odnosno iz države Rio de Janeiro, koja je zbilja ogromna, ona ima negde, ako se, sam Rio ima, priča da ima 10-12 miliona, ima nekih 8,5-9 miliona sa okolnim mestima, sama država Rio de Janeiro ima, odnosno kao što je kod nas autonomna pokrajina Vojvodina, oni su tako iscrpkani na zakon države, ima nekih 17-18 miliona, znači iz cele države Rio de Janeiro svi specijalizanti iz svih bolnica su imali takozvani integrisani kurs. Znači, gde smo mi jedan put do dva put nedeljno imali predavanje i vežbe gde su dolazili najčuveniji profesori, znači kako iz samoga Brazila, tako i iz inostranstva, i imali smo bukvalno tematska poglavlja, ajde sad da ne zalazimo u tehničke stvari, da recimo estetska hirurgija, rekonstruktivna, dojke, facelifting i tako dalje, i bukvalno se znači posle svakog tog modula polagao ispit koji je bio obavezan. I treći univerzitet je bio, zove se Institut Carlos Chagas, to je univerzitet na kojem smo mi morali, odnosno institut, oni to, ajde da kažem, malo teško je sad povući tu korelaciju, šta je fakultet, šta univerzitet tamo, uglavnom morao sam da polažem znači za doktorske studije, ili tako, ispite, i u principu specijalizacija u Brazilu ne može da se završi kao kod nas samo ako se odradi taj tehnički, profesionalni, praktični deo, već mora da se uradi i disertacija. Eto, to su iskustva. A Brazil je očigledno zanimljiv za estetsku hirurgiju. Kažu da ono što pružaju njegove plaže, da je to zaista sreća za oči. A mi ćemo iskoristiti šansu i priliku da pogledamo ono što je sreća za televiziju, ekonomsku propagandu. Bez cenzure. Nastavljamo sa razgovorom u studiju, u kome su profesor Stojanović, profesor Andrejević, profesor Sekeruš, doktor Milovančev. Govorimo o tome kako da sačuvamo intelektualni kapital. Profesore Andrejeviću, kada razgrnete i čujete evo i ovakve tonove ili ocene o kojima je govorio profesor Sekeruš, kada je reč o razlikama koje postoje između državnih i privatnih univerziteta ili fakulteta, onda bih želeo da nam kažete, imajući u vidu ugled i rejting koji je barem meni poznat kada je reč i na unutrašnjem planu i na nekom međunarodnom planu, samog Edukonsa. Kako je recimo u toj konkurenciji gde ima dosta onoga što je devalvacija, devastacija vrednosti u krajnjem slučaju, ali se koristi kao zakonska mogućnost da se formira privatni univerzitet, ja? Razni predsednici dobiju diplome i tako dalje, jeli? Kako odgovarate na to kao rektor takvog jednog univerziteta? Pa znate, ja se potpuno... Je li vas to opterećuje, recimo, kad čujete... Pa znate šta, ja jednostavno ne izalazim uopšte u politike drugih univerziteta, svako radi naravno kako misli i kako treba. Mi smo zaista na jednom putu da napravimo izuzetno čvrste standarde i merila, i mislim da na neki način smo već po tome polako i prepoznatljivi u akademskoj zajednici. Ja se potpuno slažem sa profesorom Segerušom, koji je jednog momenta rekao da je jednostavno vreme pojavljivanja privatnih univerziteta u odnosu na vreme poslednje državne univerziteta, tu je jednostavno, kako kažem, postoji, naravno, jedan nesklad, i mi nismo imali dovoljno vremena. Kad kažem, mi naravno govorimo o nekim univerzitetima koji zaista imaju zdravu strategiju i logiku, kao što to ima Univerzitet Edukons,
I mislim da u tom nekom vremenu, ja sam optimista i mislim da naredne 3-4 godine zaista će doći do jasnog razgraničenja šta su recimo na strani privatnih univerziteta, koji su univerziteti sa dobrim programima, sa dobrim profesorima, sa novim metodama učenja, sa šansama koje se pružaju studentima u smislu sticanja znanja, odlascima, učestvovanju u naučnim projektima. Ja mogu da kažem da Univerzitet Edukon su u odnosu na godine svog postojanja, praktično 5-6 godina koliko mi postojamo na tržištu, mi smo već prisutni u mnogim projektima koji su vezani i za Tempus, i za Erasmus, i za naučne projekte finansirane od strane ministarstva, od strane sekretarijata pokrajinskog, u odnosu na komercijalne projekte. Znači, nas, naravno, mi imamo jedan velik sistem povezanosti sa kompanijama, privatnim, državnim, naši studenti imaju obezbeđenu praksu. Znači, mi paralelno na nekoliko tokova, znači, pokušavamo da stignemo ovo vreme, jednostavno pokušavamo da idemo koracima od 7 milja. Znamo da smo u nekom zaostatku i pokušavamo da izregulišemo, znači, da izbalansiramo odnos pre svega. I jednog momenta kad smo se mi akreditovali, prvo sam bio, kako da kažem, strašno razočaran i tužan. Jednog momenta bio stav kao, ne možete da dobijete profesore sa državnih univerziteta. I onda smo mi morali, ja sam imao znači, logiku da eventualno dovedemo par nekih imena koji su značajni i tako dalje. Teško je to bilo obezbediti i mi smo morali onda da recimo krenemo sa nekim mlađim kadrom. Ali ispostavilo se danas da je to fenomenalno. Ti mlađi kadri su gladni znanja, u kontaktu su sa internetom, rade, pišu, govori o tome, naravno, mi imamo mogućnost da ih kontrolišemo. Možda je to na neki način, kad se u pitanju privatni univerziteti, možda neka prednost odnosno državne univerzitete, jer ja jednostavno kao rektor mogu da kažem, za tri kvartalno kontrolišem svoje profesore šta pišu, šta objavljaju i na neki način ih stimulišem ili destimulišem odnosno na njihove aktivnosti. Naravno, to govori o tome da njihova ta znanja, koja su aktuelna, praktično prate trendove, na neki način ih prenose na studente. Studenti, naravno, to na neki način prepoznaju. U tom smislu, kao da želim, sa druge strane, sve o čemu sam govorio, to su paralelni 5-6 frontova kojima mi pokušavamo da vrlo kvalitetno savlađujemo prepreke, ne bili na neki način stigli, na neki način, zašto da ne, i prestigli, kao da želim, neke fakultete koje su, naravno, sa dužom tradicijom, postoje i na strani državnih universiteta. Tako da, kako da kažem, onog momenta gde sam mi prepoznao tako, svi studenti koji se upišu, za nas su studenti. Svako ima pravo da studira. Naravno, na nama je da kroz njihov, odnosno kroz transfer znanja, kroz njihov način polaganja, kad budu izašli na tržište kao kadrovi, da na neki način pronesu dobar glas o nama i na takav način da mi doživimo valorizaciju na tržište. Profesore Stojanoviću, od kada je došlo do promene svojinske strukture u zemljama u kojima smo živeli i u kojoj živimo, došlo je naravno i do rasta privatnih fakulteta, univerziteta. I sada bih želeo da čujem vaš komentar šta je strategija, odnosno kako je stanovište kada je reč o toj već pojačanoj konkurenciji koja se pojavila u odnosu na državne institucije, visoko obrazovne, pojava stranih obrazovnih institucija, nemačke, britanske, dakle, koliko je to i zbog čega nužno u takvoj konkurenciji ili je to samo proizvod tržišnih uticaja na globalnom nivou? Pa, verovatno ima i to što ste poslednje rekli, ali mislim da generalno sve ono što može da doprinese rastu kvaliteta u segmentu visokog obrazovanja u Srbiji treba podržati. Što se tiče Pokrajinskog sekretarijata za nauku i tehnološki razvoj, mi smo u prethodnoj godini po prvi put uveli redovne inspekcijske kontrole, odnosno nadzore, na svim visokoškolskim ustanovama na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, kako onima koje osniva država, tako i privatnim fakultetima, odnosno visokim školama strukovnih studija. Tu bih želeo da dva segmenta samo naglasim. Jedan je kontrola, naravno, akreditovanih studijskih programa, dobijanje dozvole za rad, što onda omogućava i, naravno, po tim studijskim programama i diplomiranje. A drugo je kvalitet kadra profesorskog, nastavničkog, koji predaje na tim visokoškolskim ustanovama, bilo da su državnim, bilo da su privatnim.
I jedan i drugi segment treba da napreduje, da ga razvijamo konstantno kako bi i studenti imali maksimalno benefita od toga. Ono što bih također želeo da naglasim, za celu priču je važno da i naš univerzitet, ovde govorimo o Univerzitetu u Novom Sadu konkretno, je važno da bude prepoznat, pa i svi drugi, u širim okvirima. Interesantan je podatak da, recimo, istraživači, nastavnici, profesori sa Univerziteta u Novom Sadu su u 2012. godini publikovali preko 1000 radova u svetskim časopisima koji su cenjeni, koji imaju takozvani impact faktor na Science Citation Index listi. To govori? To govori o, ako ovim tempom nastavimo, mi smo zajedno proklamovali cilj da negde za dve godine Univerzitet u Novom Sadu bude među prvih 500 na šangajskoj listi. Ako ovim trendom nastavimo, realne su šanse da se to i dogodi, a time ćemo postati i privlačni i za studente iz inostranstva da ovde studiraju. A to znači i da naši studenti ostanu ovde i da budu cenjeni. Još jedan segment koji bih želeo da naglasim je transfer znanja, odnosno inovacija. U tom kontekstu mi smo nedavno publikovali jedan katalog istraživačkog inovativnog potencijala Univerziteta u Novom Sadu, u kome su zapravo sadržani najkvalitetniji istraživačke grupe, istraživački centri unutar Univerziteta u Novom Sadu. I to je praktično trenutno dobra lična karta onoga što se u istraživanjima i inovacijama dešava na Univerzitetu u Novom Sadu. U tom kontekstu da znanje koje naši studenti steknu ili onda kada diplomiraju, da imaju mogućnosti da ga plasiraju u konkretne inovacije, u konkretne proizvode i da onda omoguće zapošljavanje ne samo sebi, nego i širem timu ljudi. Dakle, Novosadski univerzitet u Novom Sadu je imao svoj status u konkurenciji visokoobrazovnih organizacija u nekadašnjoj Jugoslaviji, u regionu i tako dalje. On je bio atraktivan i za studente iz inostranstva, koliko je to bilo iz razmene ondašnje politike koju smo imali sa nesvrstanim zemljama, ali je veliki broj ljudi koji su danas prijatelji Srbije kao kontinuitetu Jugoslavije, koji su tu sticali znanje i obrazovanje. U međuvremenu se desilo ovo da nam je otišlo desetine hiljada talentovanih dakle, sa područja Srbije. E sad, kako će se taj kadrovski potencijal obnoviti u naučno-istraživačkom radu i u nastavi na univerzitetu koji očigledno ima svoje standarde, ima visoke zahteve u tom pogledu? Kako vidite taj problem? Da li se o njemu raspravlja, razmišlja na samom univerzitetu o nekoj budućnosti kad se govori, ili ćemo prepustiti to spontanitetu i trenutnoj situaciji koja se nađe? Mi nemamo, osim politika koje je profesor Stojanović već spomenuo, kojima se stimuliše i motiviše povratak oni koji su otišli i pomaže se onima koji nameravaju da odu, da ipak ostanu jer su tu stanovi obezbeđeni i tako dalje. Oni koji su otišli, mi možemo da nastojimo da ih vežemo za naš univerzitet, da ostanu u kontaktu, da zajedno objavljaju radove, da pozivaju naše istraživače da sarađuju sa njima, ali nekih posebnih drugih politika na tom planu nema. Ono sve što je nabrojao profesor Stojanović, to je paleta mera koje s nama sada stoje na raspolaganju. Ništa specijalno mi tu i novo nema. A šta vidite tu? Čija je to odgovornost? Imam utisak kad ovako razgovaramo, zapravo kad govorite na ovakav način, da je to situacija politike od danas do sutra. I da mi nemamo jednu stratešku politiku koja podrazumeva razvoj visokog obrazovanja, univerzitetskih, dakle, centara. Jednom rečju, sve to nekada postojalo, znate. Mi sa ovim godinama, mislim na sebe, pamtimo kada je to sve postojalo. Sada je u ime ljudskih sloboda, u ime tržišta i tako dalje,
došlo do politike trenutnih rešenja? Pa, politika trenutnih rešenja je iznuđena. Mi smo na brodu koji propušta vodu na sve strane. Na beloj lađi. Komandant trči od jedne do druge rupe i zapušava. Strategija tu velikih nema. Gde najviše curi, tu se brzo zapušava. Već sam vam napomenuo da su izdvajanja za nauku izuzetno mala u odnosu na region, da se mi spadamo u kategoriju zemalja sa kojima ne bismo hteli da se poredimo. Bosna i Hercegovina, Albanija, ne zato što imamo nekakav prezir ili osjećanje i superiornosti, nego zato što to nisu zemlje koje su ostvarile nekakve rezultate koji su za pohvalu. Mi bismo morali da gledamo barem u pravcu Hrvatske i Slovenije, da ne govorim Češkoj, Austriji ili nešto slično. Strategije, napravljena je strategija obrazovanja i ona je lepo zamišljena, ali kao i sve strategije, nije tako lako ni napisati, ali je mnogo lakše napisati nego sprovesti. Da, doktore Milovančev, jel vi prepoznajete da tu postoje promašene investicije, recimo, kada je reč o kadrovskom potencijalu inteligencije koja je, jer nesumnjivo, da li smo to samo umislili ili zaista u tom narodu postoji taj potencijal u istorijskom smislu gledano, kakvi su vrhunski stručnjaci ovde iznedreni, umne glave i tako dalje, pa po svemu sudeći da imamo pravo da mislimo da je to i danas tako. E sada, šta mi, kako vi, zapravo mladi ljudi, gledate na ono što je promašena investicija ovde u Srbiji? Znate kako, to je dosta teško pitanje za mene, pošto ja nisam ni analizator nauke, niti sam pedagog, ali evo pokušat ću da odgovorim sa mog aspekta. Vi ste čovjek iz života. Da, da. Iz okruženja. Jeste. Pa, ja smatram da smo mi jedna dobra zemlja, zdravi ljudi, zdrava nacija, međutim, ljudi koji su napaćeni, nažalost, i koji su namučeni i koji su skromni ljudi, koji su ljudi koji mogu da žive uz skromne doprinose, da su ceo život naučili da štedi, da se čuvaju, što zbog tih ratova, što zbog nesrećnih sankcija i tako dalje. Što se tiče konkretno šta bi moglo da se promeni, ja smatram da fali određeni broj novih institucija koje će biti kompetentne da daju stručnjake visokog nivoa, jer evo, pričali smo o tome, mi smo mala zemlja, mali broj stanovnika, populacija je mala, ograničeno je tržište. Konkretno sa mog hiruškog aspekta, ja smatram da ovde, ajde da kažem, hiruzi su malo čudni ljudi, smatram da ne bi imao tu priliku da toliko praktično naučim koliko sam naučio u inostranstvu, iz prostog razloga zato što se ovde operiše, edukuje tako što se bukvalno stavi ruka da se zaštiti operativno polje, da kolega ne bi mogao da nauči, a opet kažem, sve to zbog toga smo mala zemlja, znači. Nije to iz zle namere, nego jednostavno hiruzi stari ne prepoznaju tebi kolegu koja će jednog dana moći da im bude dobar partner i odličan asistent, jer recimo ja sam lično imao priliku da se uverim da uz dobrog asistenta operaciju mogu da završim čak po sat i po vremena ranije, nego nas smatraju za konkurenciju koju treba u startu odseći i nemamo priliku da dobijemo, znači, adekvatno znanje. S druge strane, u školi Pitanga, ovo sad govorim kao primer, na čemu bi moglo se poradi i kako to u inostranstvu funkcioniše. Sam imao potpunu podršku, znači mi kao specijalizanti smo imali od prvog kontakta sa pacijentom, od prvog razgovora, od prvih informacija, od same egzekucije, hirurgije i isto tako postoperativnog toka, pa i ukoliko postoje neke komplikacije postoperativno, imali smo tu, ajde da kažem, prednost da sve sami rešavamo, naravno uvek uzbudno oko starijih kolega. Ja sam svakodnevno imao 20 profesora, bivših Pitangijevih studenta, koji su mi bili potpore na koje sam mogao da se oslonim. E sad, Pitangi, recimo, je takav čovek kom ne smeta da ga prevaziđe njegov učenik. I tu se vidi veličina hirurga i veličina čoveka. Znači, tu se vidi uspeh. Da, u tom pogledu, verovatno, da bi
ako je tako nešto na sceni, moglo da se povede računa i u državnim institucijama koje vode politiku obrazovanja, šta je onaj minimum obaveza koje postoje u toj komunikaciji između studenta i profesora, ili je ovo samo utisak doktora Milovančeva, ili se radi o jednoj pojavi. Profesore Stojanoviću, da li bi mogli da komentarišete? Kada ja razgovaram sa mojim studentima i na ovu temu današnje emisije, oni spomenu otprilike tri neka globalna uslova koji bi bili razlog da oni ostanu u našoj zemlji i da nastave ovde da dalje rade i da celokupni progres našeg društva dalje razvijamo. Prvo je obično rešavanje stambenog pitanja, odnosno da imaju adekvatne uslove za to. I malo pre sam vam rekao da mi zajedno sa univerzitetom i sa fondacijom činimo napore da im obezbedimo adekvatne stambene uslove. Drugi segment je naravno vezan za finansijska primanja, odnosno adekvatnu zaradu za svoj rad. Tu moramo da delimo sudbinu zemlje u kojoj živimo, odnosno ekonomsku situaciju u kojoj se nalazimo. Ali svakako rad na, recimo, univerzitetu omogućava da imate i projekte, da konkurišete na projekte Evropske unije i da onda spram toga imate i nešto veću platu. I treći segment gde mladi ljudi kažu pa treba mi i adekvatna oprema, pogotovo ovo što je kolega Milovanče spominjao u oblasti medicine i u oblasti praktičnih nauka. Važan segment je da čovek ima adekvatnu opremu na kojoj će da radi, a da ne mora da odlazi u inostranstvo da bi mogao da radi na savremenoj opremi. U prethodnom periodu se činili napori da se i taj segment pokrije. Nedavno smo iz sredstava, iz kredita, zapravo oko 52 miliona evra je obezbeđeno za naučno-istraživačku opremu na celoj teritoriji Srbije, a Pokrajinski sekretarijat za nauku i tehnološki razvoj ima svake godine otvoren konkurs za nabavku mašina i opreme. Tako da gledamo da i taj deo pokrijemo. Ono što mi je još važno da kažem je čak i oni mladi ljudi koji su u prethodnom periodu otišli iz Srbije, važno je da ostanemo u kontaktu s njima, da se već je napravljena lista naših naučnika i visokoobrazovanih kadrova koji rade trenutno na visokoškolskim ustanovama ili institutima širom sveta, da budemo u kontaktu s njima, da oni dolaze ovde, da drže eventualno predavanja, da prenose svoje znanje ovde. A drugi segment je da ako imaju uslova da ovde otvore kompanije ili njihova predstavništva gde bi mogli naši studenti da se zaposle. A ko to radi? Završe fakultet. Ko to treba da radi? Kad pitam profesora Sekeruša o razvoju, o viziji i tako dalje, dosta je obeshrabrujući odgovor, ako sam ga ja dobro razumeo. Vi govorite o jednoj intenciji, namerama, nastojanjima i tako dalje, šta da se učini na tom kvalitetu odnosa koji se uspostavljaju sa onima koji su u nekom trenutku otišli, morali, želeli i tako dalje, da ih pridobijemo nazad. E sad, ko će to raditi? Evo, ja mogu da vam kažem, to se radi sistemski. Znači, Pokrajinski sekretarijat za nauku i tehnološki razvoj to radi, ali mogu da vam kažem i svoje lično iskustvo. Ja sam donedavno bio koordinator projekta milion evra od strane Evropske komisije, gde je baš cilj projekta bio da se kupi nova oprema za razvoj takozvane fleksibilne elektronike i da se vrate istraživači iz inostranstva, znači nekada otišli iz Srbije. Tako da se na tom projektu zaposlili smo tri istraživača, jedan se vratio iz Australije, jedan iz Kanade i jedan iz Japana praktično, i oni su ovde u Srbiji i dalje nastavljaju da rade u toj oblasti.
Što se tiče savremene opreme, takođe trenutno se na Univerzitetu u Novom Sadu realizuje jedan projekat Evropske komisije o vrednosti 3 miliona evra, gde je ideja da se napravi po prvi put ovde takozvani clean room za proizvodnju čipova, odnosno za proizvodnju integrisanih kola u oblasti elektronike. I to je sve ono što će biti fokusna tačka, ne samo da mladi ljudi ostanu ovde i da rade na vrhunskoj opremi, nego i da dovučemo druge istraživače ovde, zato što je to oprema koju ima možda još jedan ili dva centra u čitavoj Evropi. Da, hvala vam. Napravit ćemo pauzu za emitovanje reklama i potom ulazimo u završnicu emisije. Bez cenzure. Poštovani gledaoci, u završnici emisije smo i razgovarali smo sa gospodom profesorom doktorom Goranom Stojanovićem, zamenikom pokrajinskog sekretarijata za nauku, sekretara za nauku i tehnološki razvoj, profesorom doktorom Aleksandrom Andrejevićem, rektorom Univerziteta Edukons u Novom Sadu, profesorom dr. Pavlom Sekerušom, prorektorom za međunarodnu saradnju Univerziteta u Novom Sadu, i dr. Nikolom Milovančevim, specijalistom plastične, rekonstruktivne i estetske hirurgije. Dakle, tema je bila kako zaustaviti odliv i sačuvati kapital pameti. Trudili smo se da markiramo najznačajnija pitanja, koliko smo u tome uspeli. Gledaoci će dati svoj sud, a ja molim, evo, mladog doktora Milovančeva da nam iznese recimo svoju završnu poruku, pre svega kada je reč o tome kako zaustaviti odliv, sačuvati kapital pameti. Kome biste pre svega uputili poruku? Ko je po vašem mišljenju najodgovorniji, najznačajniji subjekt? Kako napraviti tu koordinaciju da to bude jedno opšte društveno stanovište? Mislim da postoje u ovom momentu mnogi institucije, mnogi pojedinci koje se bave tim pitanjem i tim problemom, i mislim da smo svi mi ovde koji smo se danas okupili u istoj misiji, a to je da pomognemo mladim ljudima, da ih orijentišemo i da pokušamo na neki način da smanjimo izvoz tog intelektualnog kapitala, kako ste ga vi nazvali. I poručit ću nešto mlađim kolegama i svim mojim prijateljima, to je da budite svoji i sledite svoje snove i ne dajte da vas loši od vas u tome sputuje. To bi bilo sve, znači stvari u svoje ruke i upravljati sudbinom. Pa dobro, vidjet ćemo dokle će nas dovesti. Hvala vam, doktore Milovančev, što ste bili večera sa nama u Bez cenzure. Profesore, hvala vam pozivu. Da, profesore Sekeruš, izvolite. Da, isto pitanje. Da. Sa nivoa države svakako bi trebalo definisati, a to nije tako teško, zna se koje zemlje imaju rezultate i koje uspevaju, definisati šta je to i slediti te primere. Ako u regionu uspešne zemlje imaju 1% minimum od budžeta za nauku, dajte da i mi postignemo to. Ako Evropska unija ima 2%, dajte da na dugi rok planiramo da to bude 2%. Što se tiče univerziteta, univerzitet treba da stvori takvu atmosferu da njegovi istraživači žive u takvoj klimi u kojoj je objavljivanje i istraživanje po svetskim kriterijumima uslov opstanka. Naši istraživači mogu to da rade, to je dokazano. Sa druge strane, izuzetno dobar primer kako se mogu zadržati istraživači, to danas nismo spomenuli, jeste ono što je radio Fakultet tehničkih nauka preko kreiranja svojih kompanija, kojih sada ima 90-ak, one se brzo stvaraju, neke brzo i umiru, ali neke od najuspešnijih već imaju i po 800-900 inženjera, to je sad taj Schneider Electric, to su i druge, Levi 9, RTRK i slične. To je bio način. Država se tu nije posebno istakla, bog zna kakvoj pomoći, te su kompanije nastajale u nekakvoj zoni blagonaklonih pogleda bez značajnije pomoći. Rezultat je fantastičan. Oko 2000 inženjera je ovde ostalo i radi u najpropulzivnijim granama
sa najboljim platama i velikim perspektivama, to je izuzetan potez. Država, čini mi se, jako sam skeptičan o, kada je u pitanju mogućnost i želja naše države da radi prave stvari. I mislim da je jedna od naših najstrašnijih promašenih investicija loše izabrani ciljevi. Profesore, hvala vam što ste bili sa nama bez cenzure. Hvala vama. Profesore Andrejeviću, obraćam se vama sa istim pitanjem. Izvolite. Pa ja mogu na kraju da kažem da sve ono što bude došlo od države u smislu podrške, strategije, definisanja ciljeva, jasnog opredeljenja kako se to realizuje, to je super. Naravno, mi koji smo u privatnom ovom delu visokog obrazovanja, navikli smo da budemo okrenuti sebi, da se uzdamo u svoje sposobnosti, da vidimo što je moguće preciznije, šta su trendovi, gde je budućnost i tako da se orijentišemo. Mislim da na tri osnovne stvari ću ja probati da podvučem ovde u nekom rezimeu. Ono što mi treba da radimo jeste, jedno od toga jeste investicija u standard naših studenta. Drugo jeste investicija u naš kadar u smislu da iskoristimo njihovu mladost i želju da pišu, ovo što rekao profesor Sekoroš, da pišu, da objavljuju, obezbeđuju mogućnosti da budu u kontaktu s inostranim kolegama, da putuju, da što više steknu tog znanja koje će moći da transferišu, to je deo nauke, i treće, ono što je pitanje nastavni proces. Mi trenutno sa Hong Kongom, to je univerzitet koji se kotira među prvih 25 u svetu, sarađujemo, njihovi će profesori doći u martu, da briefinguje naše profesore u smislu uvođenja nečeg što se sad zove blended learning, to ovde nije pomenuto, to je jedna kombinacija klasičnog učenja u učionici i interaktivnog e-learninga. Nemamo vremena da sad objasnim detalje, ali to je nešto što je izuzetno moderno, što je trend među vodećim univerzitetima. Mi ćemo pokušati da to uvedemo ovde u neku praksu. Naravno, konsultovati sa svim kolegama i sa privatnih i sa državnih univerziteta koji su takođe na istim poslovima, i mislimo da na takav način treba da promovišemo, pre svega ja govorim o univerzitetu Edukons, da jednostavno vodimo računa o osnovna tri segmenta, to jeste moderan nastavni proces gde se student stavlja u fokus i gde treba da se izrežiraju njegove kreativne sposobnosti, da počne da misli i da bude pre svega funkcionalni mislilac, a ne reproduktivni robot sutra na tržištu, da zna svoju vrednost, znači da izgradimo naučni kapacitet i potencijal naših predavača i da jednostavno uložimo u standard studenta. Mislim da ćemo po tome biti i prepoznati u nekom budućem vremenu, i to je ono što pre svega interesuje i roditelje i studente, kako bi na što kvalitetniji način došli do svoje diplome i pokazali svoje znanje na tržištu kroz tu diplomu, i to ne samo se zove diploma radi diplome, nego da imaju diploma koja na neki način garantuje znanje i mogućnost da se što pre zaposle, jer svima je pre svega, pogotovo mladim ljudima, bitno je da mogu da pokažu svoje znanje i da izgrade svoju karijeru i na neki način od toga obezbede svoju egzistenciju i egzistenciju neke svoje porodice, i na takav način ćemo izgraditi društvo na neki način koje će biti zadovoljno, jer će moći da na neki način funkcioniše i da živi od znanja i od rada koje će se osnovati na bazi kvalitetnog znanja koje je dobro na univerzitetima. Hvala vam puno. Profesore Stojanoviću, izvolite. Samo da se osvrnem procentualne podatke koje je profesor Sekeruš izneo oko izdvajanja za nauku, se odnose na izdvajanja na republičkom nivou, i svakako mi se slažemo da bi ona trebala da budu veća i da budu spram zemalja u našem okruženju koje možemo da se ugledamo, kao što je recimo Slovenija ili Austrija. Izdvajanja na pokrajinskom nivou su procentualno znatno veća, i u toku ove emisije sam imao prilike da vam iznesem neke od konkursa gde ta budžetska sredstva plasiramo. Ja mogu da iznesem i svoje lična iskustva. U vreme kada sam trebao da radim svoju doktorsku disertaciju, negde 2005. godine, imao sam ponuda iz Belgije da odem tamo i da doktoriram i da nastavim da tamo živim i radim. Ja sam odbio tu ponudu bez puno dvoumljenja, zato što sam želeo da ovde napravimo moćan centar za nanoelektroniku i fleksibilnu i organsku elektroniku, i to sam sebi i svom timu zacrtao kao neki cilj. I evo, 7 godina, 8 nakon toga smo taj cilj ostvarili i postali smo jedan od praktično 6 centara u celom svetu koji se bave tom oblašću, prepoznatljivi, poželjan partner za neke međunarodne projekte i za saradnju.
Tako da bih želao i da prenesem poruku i mojim kolegama i drugim mladim kadrovima visokoobrazovanim da je ovde moguće ostvariti uspeh vrednim trudom i radom. I da završim jednom rečenicom kojom obično završavam semestar predavanja koje držim mojim studentima, gde obično kažem da je sreća za neke blagoslova, za neke osvajanje i da poželim i našim visokoobrazovanim mladim ljudima ovde da svoju sreću osvajaju i grade svojim trudom, radom i na čestit i pošten način. Hvala vam najlepše. Hvala vam, poštovani gosti, što ste gostovali na televiziji KTV u Zrenjaninu u emisiji Bez cenzure. Vama, poštovani gledaoci, hvala na pažnji. Ovo nije bila politička rock'n'roll priča. Ovo je bila priča za one koji poimaju dobro nauku i njene poruke, pre svega u smislu slikanja stanja koje imamo na sadržajima koji nisu toliko atraktivni, nažalost, za medije, ali jesu imperativ za državne institucije i naučno-obrazovne institucije, zaustaviti odliv i sačuvati kapital pameti. A poruke koje smo dobili samo asociraju na Šantića i njegovu ostajte ovde. Naravno da ćete imati mogućnosti, ukoliko se zato izborite i ocanjate svoj san, kako reče doktor Milovančev. Hvala vam na pažnji, prijatno, laku noć, do neke druge situacije, verujem u istom terminu, sledećem terminu. Prijatno, laku noć. Bez cenzure.